kolege, dobrodošli u moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas za vas imam novi vlog. Zvanično četvrtak postao dan za ove nedeljne vlogove. Utorkom ćete gledati Girl Talk, a mogu odmah da vam kažem da ću vas za vikend iznenaditi sa videom koji najviše želite i najviše volite da gledate, a prethodni deo je izašao pre svega, pa ja ne znam, manje od dve nedelje. Tako da, trudim se da ispratim ovaj tempo, posebno sad kada ne putujem, nekako kada nema tih travel vlogova i svega, bit će ovih videa koje znam da volite. Ova nedelja, kao i svaka, bit će ispunjena nekim zanimljivim, nekim manje zanimljivim događajima, to ćemo videti. Znam ono što imam sigurno, jeste u srijedu DM event i mislim da ću sa time završiti ovaj vlog, zato što logično izlazi u četvrtak. U kratkim crtama pokazat ću vam par stvari kako pravim neke ručkiće, tako to lagane stvari. Zato što u prethodnom smo pravili palačinke i onaj namaz bele nutele kod kuće, tako da jasno vam je, ajmo malo sa detoks par dana. Malo se šalim, malo se i ne šalim. Pored toga ići do supermarketa pa ću vam tu raditi neki mini haul i tako to. A sad je vrijeme da vam pokažem šta sve treba da uradimo kod kuće. Znači, bukvalno za neke stvari imaju blam koliko dugo čekamo, ne bi li nešto završili. Tako da ne dužim, možemo odmah da krenemo sa videom. Ono što danas radimo jeste da probušimo još ovih rupa za police, kako bismo digli cipelarnik skroz gore jer više ne bi gde da stanu cipele. Tako da to je jedna stvar koja treba danas da se završi. A druga jeste da konačno sklonimo jelku. Bukvalno mi smo proslavili i kinesku i sve žive nove godine, a jelku nismo sklonili. Pritom moram da vidim kako ću da skidam jer sam ja ovo ono vezivala žicom. Tako da danas treba da završimo i to. Bravo. Će da mi bude krivo palice? Ovo je dobro. Pa sad ćemo vidjeti, zavisi u druge strane, iskreno. Ja da čekam čim to uradiš, da prebrimo koliko nam treba ovih iz IKEA i onda sve to poručam zajedno sa još nekim stvarima. Inače, ovih police radili smo ih po meri u Eurohrastu. Evo, ja ću da pomogam. Ne znam šta mi pomoš, kao mi to sad ne treba. Znaš kako može mi pomoš? Kako? Sam neću sad da usisavam da brišem, šta treba da? Pa da mi je jedan ovaj tip. Sad ću da idem da nabavim tipa. Ja mislim da se ovo čak ne zove tipa. Inače, obožavam ovaj naš usisivač, zato što ima milion ovih nastavaka i moram ovo isprazniti. Haos, koliko je prljavo. Kako se ovo izgledalo, čoveče, za kratko vreme sad imao, nisam iskidala. A dobar je, stvarno dobro. Uglavnom, ne znam kako smo bez ovih police gore živjeli. Sad treba da naručim još 15 ovih plastičnih organizatora za cipele kako bi mogli ovako da stoje. Obično ovo ljudi rade, recimo, 10. januara, međutim ne. Evo, mi ćemo sada ukloniti jelku. Jako mi bude čudno kada sklonim jelku što mi tu bude prazno. Ali realnost je tada ako budem tu nešto kupila i stavila, znači neće imati mjesta sljedeće godine za jelku. Ono što definitivno planiram o nekoj narednoj kući ili stanu, uglavnom kući zato što mora postati veliki prostor, jeste ogromna vitrina gde će ići sve Lego kolekcionarske stvari. Zato što mi i sad imamo dva ogromna Lego stadiona, pritom, realno da imam sad gdje to da stavim, a ne onako sad bez veze da stavite na sto, još te sam bi svetlo. Uglavnom, ne sjeti sad na sto, pada prašina i skuplja se, mislim, prašina i sad nije to baš toliko praktično za čišćenje, vidjet ćemo šta će biti s ovim buketom, ako ste gledali prethodni video, prelepo mi je, preko mi je. Ja stvarno, ono kako god neko kaže, u fazonu ja minimalizam, verujem i to ti za ceo život, sve to jeste tako, ali ja nekako volim da kad uđem kod sebe u prostor, da za svaku stvar nekako stanem i kažem wow, zato što mi je pre-cool. Prosto možda sad tako razmišljam, možda kasnije kao neću, ali nekako sam u fazonu sutrani decu koga vam imala, nekako bilo bi mi zanimljivo da svi zajedno skupljamo Lego ili one Funko figurice, jer šta god bude zanimljivo u tom vremenu, ajde tako da kažem. Meni je ovo za sad pre-cool. I mnogo volim što većinu stvari smo ili kupovali na nekom putovanju ili je to za neki zanimljiv datum, bitan datum ili recimo da li nova godina, znači nešto, svakako jedno me podsjeća na neki lepi period. Tako da nema minimalizma kod mene, makar ne ovdje, možda jednog dana u jedan deo kuće tipa u koji dolaze na gosti kada dođe pa kao vidite vi taj minimalizam, ali ja volim ovako da živim stvarno. Tako da ono što danas radim jeste da sređujem jelku. Već sam povadila pola ovih ukrasa i generalno gledam da ih čuvam ovako po kutijama da mi se ne unište. Ono što mi se mnogo sviđa, što bih radila neke naredne godine, možda, jesu svi keramički ili stakleni ukrasi. To je jako nezgodno za čuvanje, svima su pobucali, znači s kim god sam pričala, kao ok, nije baš toliko praktično. Ja to vidim kao... Ali su mi nekako baš takvi ukrasi lepši od ovih koji su samo, da kažemo, dopunski, tipa ovih.
Ali šta znam, mislim svakako za sad da će ova jelka ostati, zato što ima svakakvih ovih rozikastih, pa ćemo to videti. Ali jako volim velike jelke i nadam se da nikad neću posustati ono, jer je lakše da uzmem neku manju, da bih kupila manju. Ova ekipa Irvas i Pečuškić nisam kupila prve godine kada smo se uselili, iskreno i dalje su mi cool. Nisu se raspali kako su mogli, svima su simpatični i videli ste ih, snimala sam onu vlogmasu, sad su 4 puta skuplji. Ove recimo ukrasu uopšte ove godine nisam ni iskoristila zato što smo isprobavali onaj novi fazon i to sam htjela da vam pokažem. Recimo, sad sledeće godine, ukoliko ću ja isto ovo raditi, ovo je možda najbolja stvar ikad, što sam ja ovo zakačila ovako na žicu, jer ja sledeće godine bukvalno sa 5 koraka, ok, treba ove specijalne zakačiti, ali imam ovako ove velike koje sam ja napravila sa žicom. Zakačim na jelku i to je to, samo sad moram vidim kako ću ovo spakovati, zato što ne može da stane ono originalne kutije. Ono što sam ispod imala jeste ova kućica iz Sinsije, evo ostala mi cena 899, ona mi je bila praktična za Realma za pozadinu videa. Evo i treća životinja u ekipi, ili ti ova veverica. I ove su mi jako lepe, međutim samo sad izlazimo iz zime, tako da će tu biti kraj. I to je to, sada skidem poslednje ove figurice i ide sve u ostalo. Danas imamo jedan vege ručak, znači moram da napravim pauzu i od jaja i od mesa, jer mi je buknulo lice po prvi put u životu. Tako da, jutro sam za doručak jela nar, za ručak ćemo, mislim nećemo trebati veliko krompira, ali sam svakako izvedjela kako bih sve oprala, avokado, tofu, baby spanać i mislim da će biti i kupu salata i ako kao baš umiram od glavi dodat ću tunjevinu i to će biti maksimum moj danas. Evo ovako, krenula sam malo pre da pričam, konkretno ću sad bazat samo ovako o ljuštiti, ne znam kako ljudi mogu da ljušte krompir, znači sa nožem, meni ovako 10 puta lakše, random stvar. Ali, lice mi je buknulo i ili može da bude od proteina ili od previše jaja, zato što sam stvarno preterivala. Ne bi li kao unela te proteine dnevne i vidim po sebi, znači ne prija mi, moram to da smanjim, iako su sva jaja domaća, džabe. Tako da, hoću sad 7 dana da se hranim isključivo, mislim nije isključivo, realno, ješću meso neke dane, ali neću jesti jaja, što je iskreno jako nezgodno, zato što ću ih izbaciti iz svega, što znači nema ni palačinki, nema ni pola drugih stvari, a inače ako to ne upali, onda moram da izbacim mlečno. A mislim da ću vam u ovom videu pokazati kako pravim taj neki, ups, jogurt uveče. Inače, Petar mi uvek kaže, znači da mi se ovo ne bi dešavalo, uzmete ubrus, pokvasite ga i stavite ispod i sve to stoji. Međutim, ja mrzim da bacam ubrus, tako te neke gluposti, tako da samo stavim krpu. Dobro, nije baš idealno, ali poslužit će. Nezgodno je kad promenim svaki put ishranu što nemam pojma na što mi reaguje lice. Ovo mi se stvarno nikad do sad nije dovodilo. Zato što sam nekako uvek u balansu i čak i kad ja pokušam to moje skroz zdravo, ja to ne ispoštujem da tako stvarno svaki dan. U svakom slučaju mislim da je to od jaja jer jedino to sam non stop jela. I ubacila sam eto tofu da jedem malo više. Šta da radim, znači šta god jeli, nešto će nam biti, prosto danas je tako da živim samo na povrću, trenutno stvarno to ne mogu. Krenula sam inače da radim pilates, možda ću vam to i snimiti u okviru ovog videa. Ova strana mi je ekstra, zapravo je problem, mislim super je ova krpa ispod, ali je problem što mi se daska malo iskrivjela. Pilates, onaj movement curl, počela sam da ga radim i još pritom idem u teretanu, ono što sam ja primetila, mislim sad ne znam kako će se to vidjeti, ali pojavili su mi se mišići koji su ono bili long lost, znači koje baš dugo nisam imala jer nisam ništa trenirala. To jest, jesam u teretani, ali ne mogu da kažem da je to trening koji mi obuhvati sve, najviše ga radim za donji deo tijela, a nekako ruke i stomak uvek ostavim za kuću. Što se tiče tofua, sad ću vam pokazati, ja ga seckam jako tanko, to je tanko, na male kockice kako bi mogao također da ide i u pastu. Sad neće biti toliko tanki zato što će ići samo u tiganj i ješćemo ga normalno, ono, na viljušku i to je to tačnije bez paste. Dok smo postili, bilo mi je idealno da jedem to, ubacite eventualno tunjevinu, i vi, ne da ste se najeli, nego vam bude ekstra. I mogla sam pitati, dodam je leblebije. Leblebije su mi isto ekstra, bukvalno iste začine stavljam kao što idu u tofu. I meni je to preukusno. Neko ne voli, neko voli. Nemam pojma ni da li je dobro i u tim stvarima, da kažem, ne preterivati, ali kao svakako ne da ih jedete svaki dan za svaki slučaj, jer ženski hormoni
Bukvalno ih poremeti neka sitnica, mislim sitnica koja se ponavlja svakog dana. To bi izgledalo ovako i dodajem začine, idu na tiganj, batat kuvam, avokado sečem, spanać ću ubaciti isto da se skuva, nekako to mi je najsigurnije zato što nikad ne mogu lepo da ga operem. Kako isprljati sve sudove odjednom, sad ćemo ovdje dodati začine. Ovdje se kuva spanać za početak i tamo je krompir. Ono što uvijek dodajem u tofu, sad sam sa jednom rukom pa prosto dodat ću samo ovako pa ću to pomiješati. Dodajem papriku, dodajem sol, luk u prahu, prosto po izboru, zavisno ti da li volite. I maslinovo ulje i nikako mi ne ide na neku, da kažem, jaku ringlu, jaku vatru i to je zbog maslinovog ulja. Nije toliko dobro, a svakako bilo koje drugo ne koristim. Dok se ovo iza mene kuva, mi ćemo iseći avokado, koji izgleda ovako. Hiljadu puta sam ovo pokazivala i bukvalno je prelako. Čak možete nekad samo ovako da stisnete i izaći će, međutim danas ovo baš i ne da. Evo ga avokado koji ću odmah staviti na tanjer. Danas smo toliko gladni da jedemo i tunjevinu. Znaš što sam ja jela za doručak kada nisu jaja? Što? Na. Umiram gladi. Mogu ti pokažem moj izum? Koji je bolji od tvog. Prošli put, joj, ne vidite. U stvari vidi se možda još malo na palcu. Znate kako sam se isekla? Šikljala je krv, bukvalno šikljala. Malo mi to zvuči čudno. Ali išla mi je krv danima, bilo je katastrofa koliko me je bolilo i najgora stvari što je palac, a to je zato što se ovo pretjerano pomeralo. Ali ne može čovjek dok ne nauči iz iskustva, razumiješ? Ništa. Mogu mi ja da pričam o suti. Mogu svoje naučiti, ja. Da. Aaaa, previše ulja. Može malo mog ulja da pređe kod tebe? Ajde. Sad će popuzati miraš na tu njegu. Ja bi svako maslino ulješ. Da, naravno. Dobro ovo fora, tamo nam da uzmeš ovu krpu, prebriše sve i topiš. Dok ću ulje da pomišljam sa vaknicom. Šta daj mi sa ovom flašom, da bacim? Pa ne, da čujem. Žali malo da... To je, idemo dijeli. I evo ga ručak na kraju, super. Imamo tofu, ono mi je postao žut od kurkume, malo spanaće, tunjevine, batat, avokado, ludilo, idemo da ručam. Uzela sam da isprobam ovu masku za lice, Skin Clearing Clay Mask, s tim što mi nije toliko gusta na koži, mislim možete vidjeti, iako sam ja tako i stavljala. Stavila sam i četkicom, ali nema veze, testirat ćemo sve za nju. Ovdje imam i one pixi maske, tako da, eto, pravo vreme da isprobam šta će mi najviše odgovarati i smiriti kožu. Traknula sam na brzinu do apoteke. Ovdje imamo restock. Ja ne znam kako smo mi živjeli pre ovoga za brzo disanje imuniteta. Za svaki slučaj volim da mi stoji, volim da nosim putovanja. Zatim flugocit koji koristim za sve. Ne znam da li mi dalje negdje se nađe da je flugocit must. Znači, ja sam na tome bukvalno živjela. Ova krema mi se čini da je za nijansu slabija, ali okej i ništa, ovo sve ništa bitno. Morate vidjeti početak ovog maila, tvoj svijet će se pokrenuti na bolje ili ti na bolje. Uglavnom od IKEA mi je stiglo, poručila sam sve što mi je potrebno, tako da u sljedećem vlogu mi se gledati haul jer mi treba otprilike 7 dana dok stigne. Sad ćemo na brzinu da napravimo nešto što jedem već danima, da li me toga izgleda u boljici ili ne, nećemo znati u ovom videu, čuje se mašina, ali sad ću da vam pokažem proteinski jogurt koju uglavnom uveče napravim. Ovo sam bukvalno počela da koristim prije 7 dana. Do sad sam samo koristila zbregov puding ili ono kao mleko, uglavnom ninja cream i bih pravila sladoled. E sad, ono što ja uradim, znači uzimam, da sam vam pokazala ovaj običan. I obično uvek koristim vagu. Znam da neko je u fazonu da ne treba koristiti vagu, previše se opterećuješ i slične stvari. Sve je to okej, sve je to lepo, ali je jako lako. Čak s ovim i nemam problem da pogrešim, više mi je, ne mogu da izmerim koliko proteina uzimam, a neću da preterujem. Imam ovaj koji je veganski, sam njim ja što i dobro unutra. Proteini graška, pirinča, kokosa, nara, bundeve, ksantan, guma. Dobro, stvarno mislim da nije idealno što god uzela, znači ništa neće biti idealno, ali trenutno sam u fazi toga. Otprilike stavljam 15 do
20 grama. To mi je neka mera da mi ne bude preslatko. Znači, ne volim kada napravim od toga nešto što nije jestivo. I isto tako ovaj dodajem keks, mlečni napitak. Dodajem uglavnom 50 grama, najlakše mi tako da merim prema vagi. Zato što onda taman sve promešam, a opet gledam i da ne opterećujem sebi i cijelo tijelo sa tonom proteina, jer stvarno nepotrebno, neće moći da obradi sve te proteine. Ovdje imam mlevene orahe. Samo ćemo sad prvo ovo sve zajedno da promešamo. Ranije sam dodavala i ovsene, ali nekako nije mi neophodno. Posebno dane kada ne treniram i to, makar za sad pravim, eto, da kažem, mini pauzu, tako da vam je najveći fokus ovdje na masti i na proteine. Još mi je lepše kada ne uzmem ove skroz iz mlevene orahe, već uzmem one da samaljem posebno u komadićima. Čak razmišljam tu i sad da uradim. I na kraju dodam ove zamrznute višnje. Jedina stvar koja me nervira jeste što neke višnje onako osjetite kao da su ih zaledili pred da se pokvare, ali šta da se radi. Neko meri koliko višnje stavim, međutim ja to radim odokativno, stvarno ne mogu i to da merim u životu, tako da dodala sam i orehe i višnje i to je bilo to. Snimit ću jednom trenutku sve detaljno za Instagram, zato što tamo nekako sve lepo snimim da bude čisto, da bude jasno i tako dalje. A ovdje je ipak to malo messy vlog fazon. Uveče pravim uglavnom ovako čaj. Doštrila sam da ga napravim jutros i da lepo pijem po šolju ono u toku dana. Međutim, još uvijek nisam morala, sad vidim da mi ovdje dalje stoji jelkica koju moram da sklonim. Ljudi, inače mislite ja ne koristim u hranu koju mi ovdje stoji. Međutim, sad ćemo napraviti kokice. Gledam u posljednju sezonu, bože što je bilo vruće. Posljednju sezonu Peaky Blinders serije koju nikako da završimo. Tako da je večeras vrijeme za to. I prave se lagano kokice. I laku noć, vidimo se sutra. Malo brzo sam odgovarala na pitanja na Instagramu i vidjela sam da me neka devojka pitala kako mi se čini ovaj humidifier Xiaomi i inače super mi je, uveče stvarno mi je sjajan, međutim došlo je vrijeme da ga operem i jako je važno da gledate unutra, znači da vam bude čisto. Sad je ovaj baš prljav. Ja ga nisam do duše palila danima, sve kao ajde neću, ne znam nija što. I onda je katastrofa da realno udišite vazduh koji prolazi ovdje dole. Realno ovo baš prljavo. Možda i nečist vazduh. Ne znam, zato što meni Dyson, onaj koji pročišćava vazduh u tamnoj sobi. Nekad ga prebacim uveć u sobu, ali iskreno to mi je prekomplikovano. Možda u nekom trenutku kupimo da imamo možda cepterov ovdje, a u dnevnoj Dyson, a možda kao i previše. Mislim, ovdje samo prespavamo, a kad pogledate, jer realno uvek trećinu dana provedete u spavaćoj sobi. I bože što je ovo prljavo, moram se pod hitno da odem da operem. Može jedan brzi supermarket haul, znate da kada sam u ovom duksu sam uglavnom kod kuće, zato što je najmekši, nekako meni najviše prija. Uglavnom, vam pokažem što sam kupila za naredne neke dane. Uglavnom, ovo je onaj jogurt koji sam koristila i uzela sam takav i šumsko voće. Rekla sam da ću smanjiti mlečno, ali volim da ovo imam u frižideru. Ja sad vidim rok trajanja do polovine marta. Tako da stoji za svaki slučaj kada mi se dogodi one cravings da moram da jedem nešto slatko, da ću ono sve isti ako ne pojedem, bolje mi da jedem to nego nešto drugo. Zatim tofu, uzimam ovaj natural, ko ne voli toliko tofu, preporučam da prvo probate negdje mjenim. I od tih mlečnih stvari i ovaj sir koji, kažem, sve to stoji onako u jednoj polici, ako zatreba, ako je nešto, uvijek je bolje nekako to, nego sad da naručujem nešto, mislim što se često dešavalo u prošlosti, ali nema veze mi što stoji. I milijon ovih zaleđenih višenja. Ovdje mi je uglavnom sve voće i povrće koje ću vam pokazati. Od ovih salata ima iceberg i spanać koji je ovako upakovan. Zatim tona batata krompira, bez batata kakogod. Tortilje uglavnom, mislim kao, stvarno mi je sve jedno koje tortilje uzmem. Moram da vam pokažem koliko je lagano napraviti svoje tortilje kod kuće. Računam da već znate, bukvalno ja mislim da sam stavljala samo brašno, vodu i su prelepe budu, ali iskreni da budemo, ove su mnogo brže, uvijek ih imam, uvijek su mekane zato što imaju vjerovatno nešto u sebi što ih čini takvim, ove moje posle drugog dana su tvrde kao kamen. Zatim kinovu, gdje su samo ove male kesice, moram da odem do DM-a neki dan, dana kupujem tonu ili možda i do zdrave hrane. U svakom slučaju, znači, ovo su ove male. Zatim Rio Mare tunjevine, isprobavala sam razne, ja ovo najviše volim i nekako najsigurnija sam kada jedem ove u maslinovom ulju.
Pored toga imamo ledlebija, mislim da ih imam 150 ovih različitih. Ranije sam kupovala i one koji uopšte nisu, kako da kažem, skuvane, znači nisu ovako u vodi u konzervi. Međutim, dok vi to skuvate, dok vi dođete do prave teksture i ukusa, prođe mi previše vremena. Koliko god ja volela da kuvam, neke stvari su mi apsurdne u smislu količine vremena, možete ih prosto ubrzati. Palenta, prvi put je, mislim, da isprobavam baš ovu. Zatim dosta ove posne paste. Orah mleveni, ulje. Pre neki dan smo potrošili, tako da smo kupili novo. Sad to na povrće mogu vam samo ovako pokazati. Ili bukvalno avokado, kupus, karfiol, brokoli, crveni kupus i pomoranđe. I ono što mi nisam pronašla jeste cornflakes bez šećera. Ako ga budem pronašla, ubacit ću. Ali u jednom momentu kada sam bila na nekom čišćenju, sam za doručak, s mamom sam to radila, za doručak smo imale znači cijeđeni sok od pomoranđe i ubaciti taj cornflakes koji je bez šećera, bez glutena, bez ičega lošeg. Tako da sam razmišljala to da ubaciti malo za doručak, iskreno moram nešto smisliti, opet kažem da nisu jaja. Hoću dve nedelje da probam tako, onda se vraćam na moje staro, ali lice mi se iščistilo od početka jer sad nemam apsolutno ništa. Bukvalno sam malo preistrenirala Move with Nicole, spominjala sam to ranije. To se radi tokom ovog vloga, uradila sam par treninga i još uvijek nisam iskreno 100% onako da ispratim da uradim svaki dan i to zato što kombinam tu i teretanu, a i drugo, realno, ako ćete nešto da ispratite od treninga, vi morate da napravite, makar ja, moram da napravim neku tabelu, da napravim plan i onda da to radim. Inače, ono što pravim jest, pokazala sam vam, ja mislim, već tokom vloga, ovo sa jogurtom za uveče proteinsko posle treninga. I sad sve ovo da ubacim u frižider. Najviše volim kad imam dovoljno vremena, sve povedim iz ovih plastika. Operam u sode bikarboni i tako dalje. Međutim, to se neće desiti večeras jer bukvalno ne vidim noći. Osoba koja je krenula do galerije u shopping i završila samo sa Maxijem. I idem sad do Kila sve nešto da pokupim i to je to od današnjeg shoppinga. Sad sam se inače setila da se uopšte nisam javila. I sad vam hoću da vam kažem, znači da svaki moj odlazak u Zaru u prethodnih, ja ne znam, 3-4 mjeseca, probala sam neke farmerke, svašta nešto, ništa, nije se desila kupovina, znači ja ne znam, ja sam izgleda navikla da kupujem ili online ili na nekom putovanju, a količina ljudi, znači gde god, pritom ja gledam da idem kada je radno vrijeme, kada kao imam manje ljudi, sve to, međutim, nema teoretske šanse. Tako da idemo nazad, moram da nađem što ću večeras da obučem, zato što mi se čini da je dress code party elegant. Tako da uzem se u moj ormar, da unutra ima nešto party elegant i nadam se da mi to ustanu, da ne moram da idem do kuće. Danas mi je ovo stiglo sa AliExpressa, znači sam pomislila ko zna šta je stiglo, međutim ne, ja sam zbog ovoga danas išla u poštu, znači Nađa. Kad se budem sređivala pokazat ću vam, čini mi se da sam ovo uzela kao da vam se ne preslika maskara. Preko potrebno, baš ću vidjeti koliko ih košta, ali hoću skupiti sve ove AliExpress pakete, pa da ih onda ubacim sve zajedno. Uzela sam malo pre ovo disrobom, jedino me brine da li je previše ja... Ju, okej, aha, ja sam ga malo otvorila, znači mi ispada. Obično ne pijem baš whey protein, tačnije ne jedem ga, posebno ovo sa aromom, bla bla bla, jer mi se naduje stomak, ali probat ću. Sad sam vidjela, unutra ima 125 grama, volim da skeniram na ovoj aplikaciji MyFitnessPal, čisto da vidim koliko čega ima, koliko ima šećera, ako to možete pročitati, ali sad ne mogu da obrnem, pošto mi je pola ispalo. Iskreno sad razmišljam, znate li vi koliko je ovo malo i kao sa ovako malo jogurta unesete toliko kalorija, mislim nije to toliko važno, naravno nekima. Samo sekundu, ja sad ovo sve presprem. Ali kao ovo malecno ima 200 kalorija, mislim okej. Vidite da ima i kao žitarice u sebi, to ćemo promješati. I iskreno, on the go je ekstra, zato što sve imate u ovoj maloj čašici i ništa vam ne treba dodatno, ja sam uzela kašičicu. Ima mi ukus kao kad smo bili mali, postojao je neki sladoled od jagode, međutim ako dobro ne promješate, znači, i samo liznete malo ovog praška, to mi je jedino grozno, ali ovako je sasvim okej. Zdravo ljudi, ja sam se vratila sa eventa, vreme je da skinemo sve, iako ja zapravo vrlo retko nosim ove minjuše, međutim jako lepo izgledaju. Kako sam vidjela ugao, rekao mogla bi da se slikam za thumbnail. Uglavnom, vratila sam se sa DM eventa, bila sam u haljenici, čizom i tako dalje i shvatila sam danas da ja pod hitno moram da idem. Ne moram možda da idem, možda mogu da naručim neku novu odeću, zato što sam shvatila da sve što imam sam toliko puta nosila i inače mi to ovako za svakodnevne dane stvarno ne smeta, međutim kad idem negde po stoti put se slikam u jednom tisnim stvarima i opet kažem, na kraju dana me stvarno ne zanima, ali realno bih trebala da sednem i da vidim šta i kako.
Htela sam da vam pokažem šta sam dobila na eventu. Mislim da ćete se smijeti 3 minuta. Uglavnom, u pitanju je bio DM event. DM slavi 20 godina postojanja u Srbiji. I evo kako izgleda planer. Ovo smo dobili svi na poklon. Ono što mi se sviđa, što sam videla unutra, da imaju ove specijalne strane na kojima piše recimo šta su radili što se tiče humanitarnih događaja, da imaju Movember, Giving Friday i slično. Isto tako na kraju im se nalaze brendovi sa kojima sarađuju i svašta nešto dodatno. Uglavnom, DM je prodavnica ili drogerija koju ne mogu više ni da nazovem samo drogerijom, prosto volim tamo da kupujem, da naručujem online njihovu hranu, svašta nešto. Nadam se da će se tokom ove godine pružiti neka prilika da vam snimam video gde recimo koristimo samo DM proizvode, mislim da bi to bilo baš zanimljivo. U svakom slučaju, da, mi dolazimo na event, išla sam sa Janom, nisam ništa specijalno snimila, zato što je svetlo bilo plavo, jedno smo samo snimili na sekund, vidjet ćete ovo. To je to od velikog snimanja, bila je glasna muzika i bila neka igra, uvučite ruku u neku vazu i glavno šta izvučete, to je za vas poklon od svih stvari koje sam ja mogla da izvučem. Evo, dobila sam kese za smeće, ali moram da vam kažem da je ovo zapravo meni bilo preko potrebno, mislim, to je najsmešnija stvar od svega. Ono što sam videli danas, da sam ja išla do prodavnice da kupujem neke stvari, ja sam bukvalno otišla za 2 proteinska jogurta, tipa sir i kese za smeće, jer je to nešto što je bilo hitno. Tako da, evo, ove su do duše manje, ali su mi idealne za kantu za smeće, pošto sam ja naravno, ja nikad ne gledam one litre, šta piše na onom, ja sam naravno uzela, znači dobro, nisam uzela kese za ceo kontejner, koliko su velike. Tako da, iako će se neko smijeti, ja sam zapravo izvukla jedinu stvar koja mi je kao bila neophodna, tako da, kese za smeće smo dobili. Sada je vreme da skinem zapravo sve sa sebe i mnogo mi je drago što će svi ovi vlogovi nedeljni realno biti minimum 20 minuta, znači ovako izgledaju minđušice i baš sam razmišljala da li su prevelike, zato što su bile u, ne znam, 2-3 veličine, međutim idealne su mi za ovo nošenje kada nije ceo dan, kao stvarno to ne bih mogla. Inače, fun fact, moram to da vam snijem sve vezano za venčanje i to, zato što je jedan od glavnih savjeta koje su mi ljudi pisali je bilo nemoj nikako na venčanju ili generalno kad imate tako nešto gdje ćete se mnogo ljubiti sa ljudima da nosite minđuše koje imaju ovako iglice pozadi. Međutim, kod mene je to nemoguće, znači ne mogu da mi budu prazne uši, a pritom na svakoj iglicu, zato što kao kada vas poljube ovako će sve da vas bode. Tako da ja se nadam da neće biti puno ljubljenja, zato što ja ove minđuše generalno ne skidam. Tako da jedva čekam posle svakog događaja da se vratim nekako u moju normalu, ne zato što ne volim da idem, ne, bilo mi je super, ispričala se sa nekim ljudima koje dugo nisam videla. Međutim, koliko sam ja stvari povadila iz ormara, pobacala po podu, pa kako se žensko sprema za neke događaje, znači kad se vratite imate otprilike još 2 sata da vam je potrebno da sredite haos. Da ne pričam o tome koliko sam nekih novih make-up proizvoda otvorila, ne bili se našminkali, iako je šminka stvarno najobičnije. Ne znam što sam mislila, ću se ovako zakopčati. Inače, ja retko kad, tako kad odem negde, kada su ti eventovi u pitanju, da se nešto preterano snima i to, jer stvarno nije toliko zanimljivo u smislu da sad neko to gleda, nije nikada tišina, uvijek je muzika, mislim da ja teoretski šan snima da ovo zatvorim, ali najviše se mi ispričamo između sebe ko se koliko nije dugo video, zato što stvarno vreme proleti, ja imam osjećaj da sam sve ljude videla bukvalno ono pre, ne znam, 2 nedelje, zapravo smo se poslednji put vidjeli u decembru na različitim događajima i sve kao vidjet ćete se, međutim, kod mene ta viđanja ili se dogovorim za sutra, preko sutra, ili se ni ne dogovorim. Ok, za ovo će mi biti potrebna pomoć. E, i hoću da vam pokažem, znači, jednu stvar. Ovo je ona sa AliExpressa što sam joj pokazala, znači verite mi još ovaj kraj videa. E, imate ovaj deo ovdje, koji ja bar pretpostavljam, i pa možda i da se raščešljuju trepavice, ne znam, stavio maskaru, neću se zaznam, ali vidite ovo gore malo crno. Isprobala sam da ja stavljam maskaru, znači fora je, samo sekund, da vi to stavite ovako na oko pozadi i da onda stavljate maskaru. Međutim, meni se čini da bi to nekako idealno trebalo ide ovako, zato što ne mogu lepo da izdignem trepavice. Mislim, svakako je bolje, kao nećete uništiti sebi i toliko lice, ali da li vam ovo treba? Mislim da ne. Svako isprobat ću još malo, hoću da mi stigne sve to sa AliExpressa, da napravimo još jedan video, testiramo stvari sa AliExpressa, jer vam se to jako svidalo. I nisam uopšte ni znala, uglavnom su bili komentari kao hvala ti što o tome pričaš na normalan način. I onda sam shvatila da zapravo ljudi vrlo često snimaju takve videe i onda pljuju AliExpress da je jako loš. Međutim, nema veze što se nešto plati, $2-3, ako je dobro, ako radi svoj posao, reći ćemo da radi. Ako košta 100 eura, ne radi, reći ćemo da ne radi, to je to. Tako da znate da taj video ne zavisi od mene, zavisi od pošte, kada će sve stići.
pošto nešto u posljednje vrijeme ne vole da donosite pakete, već svaki put ja mrdim do pošte, a to mi je ono najgora obaveza pored banke u toku nedelje, ali što da se radi. Nije do ljudi iz pošte, znači čak sam naletala na stvarno sjajne ljude tamo, nego samo taj moment još jedne stvari do koje moram da odem peške i tako dalje. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio, da ste uživali. Nadam se da želite da gledate ove nedeljne vlogove, zato što mi je bio plan da nekako planiram da uvijek taj četvrtak bude da se mi nekako družimo, da vam pokažem šta sam radila u toku nedelje. Ima kuvanje, znam da neko ne voli uopšte da kuva, niti ga bilo što zanima, ali ja se iskreno nadam da ću vas na neki način motivisati da se možda zdravije hranite, jer znam da ja kad gledam ovaj video, onda ja uvijek pomislim pa čekaj, je li realno da ja ne mogu da stignem da napravim nešto zdravo, a to treba mi 2,5 minuta da se to napravi. Tako da snimam vam realno šta se dešava i to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se. U subotu se vidimo sa novim delom nerešenih ubistava. Nadam se da ćete biti zadovoljni zato što ove nedelje smo ispoštovali apsolutno sve. Hvala puno i vidimo se uskoro. Ćao, ljudi!